on zna da ja. Ajde, Dule! Ne mogu, boli me noga, koleno me boli. Može. Ne mogu, zovi Gogi, ono može da jas. Zovi Gogi, ono me gori. U kur. I ja bih teo da me pogodi pesma. Ne mogu, no, svako. Nije me pogodila pesma. Pa u kur ćeš.